ljudi, danas ćemo snimati ovako, klip koji će biti pitanje za vas. Evo, ja ću da GTA 4, mislim, da li na ovom kompu, kompu. Joj, bate mi, imao sam ja imam ga i dalje jedan komp ovdje. Samo što on tu radi još, ali ima sad novi laptop, više ne može. Brate mi, jedva GTA San Andreas može da istjera. Dobro sad, nećemo tome, nego ovome laptop sad. Dobar nam još. Samo da vas pitam pitanje, da li može GTA 4 da se igra preko njega? Mislim, dobro, sad ćete vidjeti ovako neki deo Windows 10. Sad ćete vidjeti specifikacije. Za RAM može, ja sam vidio 4 GB RAM može. Za procesor i za 64 bitova sam siguran da može. Ali za ovo drugo nisam. Vi ćete to vidjeti ako to bi volio da snimam, ako ću da instagram pa da snimam. Ako hoćete da snimam, bacite like i napišite mi da li može. Ako ne može, nemojte staviti like i onda jebi ga. Ako ga jebi ga, onda ćemo čekaj nešto. Evo, ako vi dođe GTA 5 koji sam naputovao što snimam GTA 5. Ljudi moji, to ne može, to ne radi, ne može na ovaj laptop. Dobro. Idemo ovdje. Kucamo Ctrl, odnosno kucam ja, ste vi. Evo ovdje neđe ovu, a ne, pogrešno sam. Jebi ga, pogrešno sam ušao. Čekaj bre, Ctrl, panel ovoga. Samo prenajte želite ovo system security. Ne. Želije to sam ne dali ovo. Security, ono samo to da piše. Samo ovdje moram da pronađem. Program sada, sad će ovo, ljudi moji, a čekaj, security, sistem u stvari mora da piše si, gore mene sve sistem, evo ga sistem, evo ga. Smođe samo da vidite. Evo ovako. Procesore. Intel crno, mislim da je crno se izgovara. 2957U 4 GHz, 4 GHz, memorija, RAM memorija, 4 GB RAM-a, 64 bita. Jedan šepen touch, ne znam šta je. Pa ljudi. Ljudi moji, molim vas, koje ja ću danas postaviti ovo pitanje. Da li ovo može da radi na ovo? Ako može, ovo skidam, brate, i ti instaliram, skidam i instaliram, pa ne zvao se iWorks, pa ću da igram i da snimam i svašta. Evo vidite, da li će ovo moći, ne znam, ako hoće i ako hoćete da snimam, bacite like na video. I ljudi, to je bilo to što tiče ovog videa, nadam se ovo je pitanje bilo, ljudi moji, aj, čao!